Eto, čuli ste i Kruševac dobija COVID bolnicu, čuli ste i profesora Perišića da Niš još ima kapacitete, ima i snage da se bori sa, moram da kažem, najezdom pacijenata sa simptomima koronavirusa. Da li i Dom zdravlja ima snage pre svega? Kakva je trenutna situacija? O tome pričamo sa koordinatorom COVID ambulanti Niškog doma zdravlja, doktorom Milanom Nikolićem. Doktore, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Prvo da pitam, imate li snage? Znam da je evo, borba traje već mesecima. Pa ima još uvek, jesu, nisu poslednji napori, ali su veliki napori uloženi i kako vreme ide sve više i više napora koji su nam potrebni, koji ulažemo da sve to funkcioniše kako treba, jer je, da se izrazim, teret ogroman. Porast broja pacijenata koji dođe kod nas je nepredvidiv i veliki. I eto, jedan podatak za početak, mesec dana unazad do dana, znači 29. oktobra, smo imali na dnevnom nivou nekih 350 pacijenata. Danas taj broj iznosi 1500, 1600. Nekim danima smo imali i preko 1900 pacijenata na dnevnom nivou. Tako da za mesec dana taj teret je zaista veliki. Jeste. Pa pretpostavljam, ja vidim, ja sam u blizini ambulante. Inače sam i išla u ambulantu, jednu od vaših ambulanti, i videla sam koliki su gužve, videla sam koliko zapravo lekari daju napore, da sve zbrinu, da sve saslušaju i da sve onako, da sve leče zapravo od ove bolesti koja nas je to sve snašla. Na svu sreću, svi ste mladi, to je ono što sam primetila, i ovi koji dolaze ovde, pa dobro, imate snagi, imate energije. Kako je trenutno situacija? Trenutno, eto, kao što sam rekao, porast je veliki, nepredvidiv je broj ljudi koji će nam doći nekako, kao da, čini mi se da svaki put, eto, ponedelje bude dan kad se dosta priča o tome i uvek brojevi koje imamo su zastrašujući i za nas i za druge, za ljude koji slušaju. I čini nam se u tom trenutku, eto, to je... Ne može više, da. Dosta teško, to je najgore. Međutim, nažalost, iz nedelju u nedelju sve je... Da može i gore. Da se izrazim gore i gore. I ostaje samo nada da će, eto, neki od ovih ponedeljaka biti baš taj najgori ponedeljak i da nećemo više pričati o loše i loše, nego ćemo pričati o sve bolje i bolje situaciji. Zato što je to doći do 2000 pacijenata na dnevnom nivou za mesec dana, među od tih 2000 imamo preko 500, nekim danima preko 500 prvih pregleda. To je 500 ljudi koji su se javili prvi put sa tegobama i sa sumnjom na prisustvo koronavirusa. Tako da to je ta situacija jeste ozbiljna. Nije u smislu naše izdrživosti strašna, jer možemo da izdržimo, kao što ste rekli, i mladi smo i dobri smo u tome, uigrani smo, već dugo meseci radimo zajedno, jako dobro funkcionišemo, ali sama ta činjenica da je toliki broj i da 500 ljudi dnevno dođe prvi put da se javi je jako ozbiljna stvar. Jeste, prilično zastrašujuće. Tri COVID ambulante doma zdravlja, tako? Tri COVID ambulante. Centralni objekat, Duvanište i Čajir. Tako je. Najveći pritisak je, pretpostavljam da je... Danas smo baš pričali o tome. Nekako smo i mi zajedno sa pacijentima uspeli da izbalansiramo to i pritisak je ravnomeran u odnosu na broj lekara koji je u ambulantama. Otprilike u proseku to bude isti broj ljudi koji dođe na jednog lekara. Tako da to je sad okej. Negde u nekim trenucima bude više gužve, negde manje gužve. To ne može da se zna. Jednostavno, zavisno i od dana, petak i ponedeljak nekako budu dani koji su najozbiljni. Danas je ponedeljak, poslednji dan u mesecu, pošto se vodi bolovanja. To je dan kada se izdaju doznake, tako da malo veći pritisak, malo veće gužve. I to u nekom trenutku negde nastane veća gužva, negde manja, ali svakako, nažalost, konstantno je veliki broj ljudi uvek tu, kod nas. I sada za sve one koji se plaše, ljudi se plaše da idu kod lekara, plaše se ove bolesti, da kažemo da zapravo nije strašno. Koja je procedura? Prvi put kad neko osjeti simptome, bilo koje simptome koje nisu uobičajeni, a tiču se respiratornih problema, je li tako? Da. Treba da se jave domu zdravlja? Da, ili bilo koji COVID ambulanti? Treba da se jave bilo koji COVID ambulanti. Eto, ja sam iz doma zdravlja Niš, pa pričam u ime svih nas. Treba da se jave što pre, iz razloga što mi celo stanje pacijenta od
prvog dana pa sve do izlečenja mi to pratimo i viđemo se sa njima i po više puta. Znači, koliko god puta je potrebno, ove mi smo uvijek tu na raspolaganju. Tako da, od same pojave prvih simptoma treba da se jave da bismo znali koje mere da preuzmemo u datom trenutku, da bismo na osnovu svih parametara i sve dijagnostike koje imamo na raspolaganju znali šta treba uraditi u određenom trenutku i da bismo pružili adekvatnu pomoć. I sad kako to kreće? Kad dođe pacijent, požali se, ja imam problem, curi mi nos, imam temperaturu, nije mi dobro, prvo uzimate krv, je li tako? Prvo, nakon razgovora sa pacijentom, ide pregled, kompletan pregled, klinički pregled pacijenta, gde se na osnovu tog prvog kontakta sa pacijentom postavi sumnja i ovako stvori neka projekcija šta dalje treba da se uradi. Zatim, nakon toga na raspolaganju imamo laboratorijsku dijagnostiku, odnosno pregled parametara krvi, na osnovu kojih zaključujemo da li na koji način se njegov organizam bori sa tim virusom, kako to izgleda, da li je imunni sistem toliko pao pa se razvila neka bakterijska infekcija, da li je, često pominjam broj leukocita, snižen koji je kod COVID infekcije, kod COVID bolesti. Nije povišen kao kod ostalih, da. Koji je jako često, što znači da je imunni sistem dosta oslabljen. Pa onda na raspolaganju imamo odmah sada i ove takozvane brze antigenske testove. To su testovi koji na osnovu prisustva virusnog antigena iz brisa nosa već za 15 do 20 minuta pokazuju da li je u stvari pacijent zaražen koronavirusom ili nije. Onda već mi, sad ranije je to bilo drugačije, kada su se radili samo PCR testovi, to je trebalo jedan dan dok se dobiju rezultati. Sada već i pre nego što stignu laboratorijski parametri, odnosno pre nego što dođe krvna slika, mi već znamo da li je u pitanju virus ili nije. Pa onda na osnovu dalje tog pregleda i laboratorijskih parametara zaključujemo da li je potrebno da se radi rengen pluća, da li šta od terapije treba uključiti, cijela procedura lečenja pacijenta se na taj način sprovodi i onda na kraju lečenjem i praćenjem tih ljudi mi procenjujemo da li je njima potrebno lečenje na tercijarnom nivou, pošto sekundarni nivo kod nas ne postoji, ili mi preuzimamo to lečenje. Jer mi smo, eto, nekako je to postalo tako, to se podrazumeva da mi u velikom delu preuzimamo posao i sekundarno ustavno. Zato što mi po pravilu bismo trebali te pacijente koji imaju upalu pluća odmah da šaljemo na bolničko lečenje. Međutim, u nedostatku takvih ustava u našem gradu i prevelikim opterećenjem kliničkog centra Niš, koji zaista se trudi da uradi ogroman posao sa tim teškim bolesnicima, mi se trudimo da što više stvari možemo zbrinemo i da sve to što je u našoj moći da rešimo. To znači da je velika odgovornost na vama? Tako je, odgovornost je ogromna i zato je sve to ovo što pričamo. Celo praćenje, uvek sa pacijentom i postoji dogovor da može da se vrati kod nas kad god primeti bilo kakvo pogoršanje, kad god primeti bilo kakvu promenu. Oni dolazi po više puta nedeljno, neki koji su ozbiljni, mislim i ja lično i kolege sa kojima radim vole da te ljude vide, makar samo da se vidimo, da vidimo da je dobro, da je u dobrom stanju, da fizički je dobro izgleda, obavimo pregled, poslušamo pluća, eventualno proverimo krvnu sliku, da li se nešto menja i kažemo dobro, po dogovoru kontrolu nastavljamo kao što je trebalo da bude posle 7 dana ili 5 dana, zavisno od samog. I vrlo ste obzirni i vrlo vodite računa, to sam se lično uverila. I tako da, to je, u tom i jeste poenta. Komunikacija sa ljudima i to da oni mogu da se oslone uvek na nas. Ono što mene interesuje, doktore, koliko slušanjem pluća može da se otkrije upala pluća? Kažu da ova vrlo podmuglo se javlja. Da tek kada se pošalje na rentgen, da se vidi da je zapravo zahvatilo oba plućna krila, a da je teško da se čuje stetoskopom. Tako je, to je tačno. Nekad se to čuje već na proslušanje, nekad se uopšte ne otkrije, a tek se otkrije na rengenu. I zbog toga je ovo što sam rekao, posmatramo, pratimo i volimo da vidimo te ljude što je češće moguće kako bismo znali da li se njihovo zdravstveno stanje menja na bolje ili na lošije. I zato imamo i rengen. Nekad se taj rengen i ponavlja više puta, jer znate, zaista je kao što ste rekli, podmukla bolest. Za 2 dana viđali smo da se od čistog rengena razvije obostrana upala pluća. Za 2 dana. Ovo sve pričam ja, prvenstveno i teram vas da sve ovo kažete, da ljudi shvate koliko je važno da se često javljaju, koliko god bilo dosadno da se čeka,
ali prosto je veliki broj ljudi koji imaju neke probleme, ali mora da se sačeka i dobro je da vas pogleda lekar jedan put, drugi put, treći put, peti put, sedmi put i da bude siguran da je to sve ok i da ide u pravcu u kom zapravo treba da ide. U sve vreme pričamo o komplikacijama na plućima. Međutim, koliko sam ja u toku ove korone daje komplikacije i na drugim organima, srce, krvni sudovi pre svega, stradaju. Kako to primetite da recimo ima problem pacijent sa gustinom krvi, sa ne znam, srcem, sa bubrezima, ili to može da se otkrije na tom primarnom nivou ili ne? To se vidite kasnije kada se, ne daj Bože, dođu do nekih komplikacija težih. Na primarnom nivou možda se pojavi sumnja. Za dalje otkrivanje tih stvari, onda već mora da se sagleda na nekom višem nivou i zato šaljamo te pacijente dalje. Ka infektivnoj klinici, koja je u stvari glavni triježni centar vezan za COVID-19, a onda odatle po njihovoj proceni se rade sve ostale laboratorijske analize na osnovu kojih možda se zaključi da li postoji rizik za neke od drugih komplikacija u tom oboljenju. To što ste rekli jeste tako. Negde je neko od kolega, ne mogu tačno da se setim ko, ali bilo je priča o tome da je ovako kao 40% infektivna bolest, 40% internistička bolest, 20% psihijatrijska bolest. Da, da. Tako da, zaista, istina je tu negde između, ali dosta je, što se tiče internističke strane, srce, krvni sudovi trpe veliko opterećenje kod ovog oboljenja i zbog toga je preporuka svih nas da nakon preležane COVID infekcije, naročito ako su prisutni simptomi kao što su slabost, malaksalo, zamaranje, gubitak snage koji traju i nakon izlečenja od COVID-a, da se obavi kontrolni pregled specijaliste interne medicine, kardiologije, da se kompletno pregleda da li postoji neki problem, da li su ostale neke posledice na srcu. Naravno, ko ima upalu pluća, pregled pulmologa je obavezan posle neke minimum 3-4 nedelje od preležane infekcije i onda se na osnovu toga proceni da li je potrebna neka dodatna terapija kod tih ljudi. Jer, nažalost, bolest iza sebe ostavi neke posledice. To je jedna velika borba organizma sa tim virusom, tako da nikad se ne zna kako će to na kraju kako će da izgleda organizam na kraju. Pa prosto ceo organizam se bori, ja pretpostavljam da to tako ide. Totalno sam laik, ali pretpostavljam da tako ide. I da udara tamo gde je najslabije, ili da? Korona. Ili nema pravila, apsolutno nikad. Nema pravila, jednostavno. Kod ovog virusa i cijela priča oko ovoga pravila, glavno je da nema pravila. Može da se desi sve bukvalno. I sad, doktore, kako vi tretirate, da li identično tretirate oni koji imaju probleme sa plućima, koji kašlju, koji imaju temperaturu i oni koji imaju neke blaže simptome, tipa nemaju čulo ukusa i mirisa, malaksali su, slabi su, da li se lečenje ide podjednako se tretira ili sad svakog morate posebno da sagledate, da li je to, kažete, evo čuli smo onaj pacijent na infektivnoj klinici zapucao lekare i ove pacijente, ne znam, nija šipkom nekom, znači udara i na, čuli smo i ne znam koliko samoubistava je bilo od početka korone. Sve će te stvari možda nekad, kad prođe sve ovo, pa kad pogledamo retrovno da kažemo šta ima veze sa čim, da li je to povezano ili ne. Definitivno, lečenje nije isto za svakog pacijenta. Pristup je individualan, odnosno na osnovu svakog pojedinca procenjuje se šta je njemu potrebno i na koji način će njemu biti bolje. Da li će to biti antibiotska terapija ili će to biti samo terapija vitaminima ili će to biti samo odmaranje i mirovanje, da će neki organizam da se samo na taj način izbori sa tim. Svakako to zavisi od razlikuje se od osobe do osobe, ali eto, naš težak zadatak je da to procenimo i da svakom damo ono što mu je potrebno. Jeste, zato i kažem, velika je odgovornost na vama, zaista, nekako to primarno zdravstvo gde idete, trijaža, da li ga slati dalje ili već vi možete sami s tim da se... Eto, mislim, od ovih brojeva koje smo rekli, još jednom, eto, koliki je taj trud koji se uloži i koliko se posvetimo tome, od tih, recimo, 1900-1700 pacijenta koji dođe za jedan dan, mi na dnevnom nivou samo njih 25 do 30 pošaljemo ka infektivnoj klinici. Posto ili u brojkama? Ne, ne, u broj. Znači, toliko se trudimo da taj broj bude za one ljude kojima je to neophodno, zato što znamo koliko opterećenje je celog sistema i kliničnog centra. Ne da mi sad nekog treba da pošaljemo, ali ne. Nego sve što možemo da rešimo i sve što zbrinjavamo i sve pacijente kojima vidimo da je bolje u lečenju i u terapiji koju smo dali,
sve to pratimo. Kada primetimo da stanje nije bolje ili da se pogoršalo daleko bilo, onda tek šaljemo ka infektivnoj klinici i onda oni moraju da budu dalje sagledani na tom nivou. Pogoršanje ide nekako čudno. Osmi dan, kažu, bude dobro. 5, 6, 7 dana i onda 8, 9 dan krene poboljšanje, pa opet bude dobro. Pa, je li imate i vi takve iskustva ili to je ono nešto što ja čitam po nekim? Opet, eto, kada bude sve prošlo i onda neka ćemo imati sve te informacije kada pogledamo unazad. Definitivno, sve se razlikuje od osobe do osobe. Nekad iz nekog razloga neko dođe kasno, pa onda i prvi pregled, prvi dan već bude jako loš i već bude prvog dana poslat ka infektivnoj klinici. Tako da ne može u tom trenutku da se proceni da li njemu prvi ili treći ili peti dan oboljenja, ali otprilike kako prođe tih prvih 7 do 10 dana bez nekih većih problema, u praksi retko nastupi pogoršanje. To su neka moja iskustva, nije to pravilo rezultat sada nekog velikog istraživanja, odnosno to su iskustva svih nas u COVID ambulanti, jer mi pričamo o tome dosta. Ono što me takođe interesuje, da li čini mi se nekako da sve više i više mladih ljudi se javlja ambulantama, COVID ambulantama sa simptomima sličnih korona? Jeste. Bilo je ranije, onom, da kažem, prvom, drugom talasu, naročito u prvom je bilo više kod starijih. Međutim, sada je to više kod onih ljudi koji se više kreću i koji su više u većim kolektivima, društvima, da li to bilo privatno, da li to bilo poslovno, nije bitno. Uglavnom, kod radno sposobnih ljudi je češće. Međutim, ono što se sad u ovom trećem talasu primećuje, baš ovako bode oči, jeste da se mnogo brže nego ranije širi unutar porodice. Ranije smo imali slučajeve da je jedna osoba iz porodice pozitivna, a da ostali budu eto, u izolaciji, ali nemaju nikve tegobe. Međutim, sad je to dosta retko. Dosta često ljudi koji, kad je jedan bolestan i svi iz njegovog okruženja budu sa simptomima i posle, nakon testiranja, dokažemo da je virus prisutan i kod njih. Tako da, globalno, opet, ugrožena je cela populacija. Počeš i od dece pa do starih, da se izrazim, udara sve. Jeste. Negde sam čula, jutro sam podatak, slušala sam neku emisiju ovog tipa, gde su kazali da se sve više i deca, baš mala deca, javljaju COVID ambulantama. Naše COVID ambulante ne zbrinjavaju deca, oni imaju posebno mesto, je li tako? Da, Dom zdravlja, pored ove tri COVID ambulante koje smo pomenuli, ima pedijatrijsku COVID ambulantu koja je u sklopu centralne zgrade Doma zdravlja, ulaz broj 2, to je posebni izolovani deo gde dolaze deca, odnosno pedijatrijski pacijenti na pregled sa sumnjom na COVID. Tako da ima i tu nekih 40 do 50 pregleda na dnevnom nivou bude odrađeno u tom delu. Dobro, da se vratimo malo na testove i na broj pacijenata. Rekli ste 1700, ali tako sam je shvatila danas? 1794 je u petak bio, 27. novembar je onako, eto, crni rekord, nažalost, trenutni, koji iz nedelju u nedelju, nažalost, probijamo, ali to je trenutno rekord i to je broj samo na nivou Doma zdravlja Niš. Ukupno, mislim, u Nišu u svim COVID ambulantama je bilo preko 1900. Mislim da idemo ka 2000 pacijenta na dnevnom nivou. Aha, rekli smo oko 500 otprilike bude prvih pregleda. Koliko je pozitivnih od tih? Koliko posto? Pa, ne bih se izražavao u procentima, ali eto, na dnevnom nivou imamo preko 200 pozitivnih. Znači, varira od 190 do 200, 30, 40, 50, zavisno od dana. Ali to je isto dosta veliki. To je znatno veći broj od onog u aprilu i tako i nemerljivo. Apsolutno. Mislim, mi smo, kad je bilo ono, kad je sve krenulo, najveći broj u tom, eto, opet da se izrazim, prvom talasu je bio nekih 400 pregleda. I to je bilo kao strašno. Posle smo imali u julu drugi talas gde je nekih između 500 i 600 pregleda bio najveći pik. Ovako bilo je gore nego u prvom talasu, 600 pregleda, dostigli smo rekord. Međutim, sada se ovimo više i mi kad pričamo o tim brojevima, onako kao
imam utisak da statistički samo ponavljamo i više ne razmišljamo o tome koliko je to ogroman broj to puno, od 1900 ljudi na dnevnom nivou, zato što zaista, eto, ne smemo to da izgovorimo na glas, ali bojimo se da to neće biti najgori broj, nego da će taj broj i narednih nedelja biti sve veći i veći. Mm-hmm. Molimo se da ne bude i nadamo se da će, koliko god to bez veze zvučalo, da će ovo biti najgora nedelja, ovaj, da neće naredna svaka biti gora i gora, ali opet to je... Pa da vam kažem, s obzirom na ovaj 27. kada sam videla na redove strašne ispred tržnih centara, nešto ja sumnjam da baš će to da počne da pada sada, ali da. Dobro, valjda ćemo da... Taj 27. novembar je i kod nas bio rekord po tom broju. Pa dobro, na sve strane su bile redove ispred tržnih centara i ispred COVID ambulanti. PCR test, negativan, pozitivan, koliko to vama je simptom neki, govori da treba da se više obrati pažnje ili manje pri lečenju, ili vam nije nikakav pokazatelj, ako ima simptoma, on se leči kao da je... Svakako u lečenju pacijenta najbitnija nam je kako da... Kako se on osjeća. Tako je. Znači, bukvalno to i mi smo svi nekako delimo tu istu energiju da... nam je svako poboljšanje i svaki izlečen čovek nam je onako neki vetar u leđa i neki dodatni atom snage da izdržimo u tome. Tako da pratimo to kako su oni. Bez obzira da li su pozitivni ili negativni, nekad se jednostavno test uradi u nekom pogrešnom trenutku pa on ne bude pozitivan, ali on i definitivno deluje da je u pitanju COVID. To nema veze sa statistikom i sa brojima da li on spada u pozitivne ili negativne. Tako, da će se ubroji u ovaj... To spada u to da li ćemo mi njega izlečiti ili nećemo, da li možemo da mu pomognemo ili ne. Zbog toga mi te ljude pratimo i dalje i to nam je najbitnije. Bez obzira da li je test pozitivan ili negativan, bitno je samo kakav je njegov napredak. PCR test sam po sebi ranije bio glavna dijagnostička metoda kad je u pitanju dokazivanje testova. Međutim, dolaskom ovih antigenskih testova koji su brži, to se dosta olakšalo i sad možemo eto već za pola sata da znamo da li je pacijent pozitivan ili negativan. Međutim, ako je na antigenskom testu pozitivan, to je gotovo, to je definitivno. Ali negativan antigenski test ne isključuje prisustvo virusa. Ako pacijent ima simptome, antigenski test je negativan, to nije siguran znak da on nema COVID u sebi. Nego se radi i PCR. Zato se radi odmah PCR test. Kod nas se PCR test odmah radi. Znači, kada pacijent završi s antigenskim testom, sačeka rezultat, prođe tih do 10 minuta, kaže mu se da je negativan, odmah se uzme uzorak za PCR test i onda se čeka rezultat PCR test i onda u tom smislu nam znači podatak da li je pozitivan ili ne. Ali opet kažem, i ako bude negativan, mi ne završimo lečenje tih ljudi, nego oni su i dalje tu, oni su i dalje naši pacijenti, oni dolaze kod nas sve dok ne budemo sigurni da to više nema nikakve veze sa COVID-om, nego da je sad zdrav i da može da se vrati svom normalnom životu i poseti izabranom lekaru ili gde već sve treba da bude. Mm-hmm. Doktore, nekako se činilo na početku ovog trećeg talasa da su simptomi bili blaži. Jeste da su se ljudi zaražavali nekako brže, ali se činilo da su simptomi bili blaži. Kako odmiče ovaj treći talas, čini se ipak da nije to tako, da? Nažalost, nije. Imamo dosta... bar zadnjih mesec dana, eto, logično je sa porastom broja ljudi za 1000 na dnevnom nivou da će biti više i teških. Međutim, stvarno deluje da je klinička slika sve loše i loše i da je sve više pacijenata koji imaju upalu pluća. I to je ono čega se najviše bojimo u suštini. Zato nikad ne znamo kako će da se prelomi na koju će stranu da ode. Mi dajemo sve od sebe da to bude bolje, ali opet sad kako se organizam bori sa tim, to nećemo da znamo. Zato u tom smislu jeste sve teža i teža klinička slika kod tih ljudi. Dobro. I sad kako da pomognemo? Sve znamo. Maske da moraju da se nose, znamo da moraju da se peru ruke, dezinfekcija, sve to smo upoznati. Međutim, kako možemo još da pomognemo svom organizmu da se izbori i da pomognemo vama da ne dolazimo sa teškim simptomima, nego da onako to sve prođe što lakše? Pitam vas šta, da li možemo nešto preventivno da pijemo? Ne lekove, naravno, ali neke vitamine, suplemente, čajeve, nečim. Da li možemo da pomognemo sebi i vama da se lakše i brže izborimo sa simptomima? Dosta je priče bilo o vitaminskoj suplementaciji. Mm-hmm. Dosta će toga tek biti rečeno o tome. Naročito zadnjih godinu dana kako je se ovo krenulo,
dosta je novih studija, novih istraživanja sa vitaminima i dosta smo novih uloga vitamina u telu otkrili, eto, nažalost zbog cele ove priče, ali dosta novih podataka ima. Protokol o lečenju COVID-19, taj prvi korak u lečenju, jeste vitaminska terapija. Preventivno uzimanje vitamina svakako znači, može pomoći do negde, ali najbitnija stvar jeste da se mi pazimo da ne dođemo u rizik da se zarazimo od virusa, a prevencija sama od sebe neće nas odbraniti. Možda donekle ojača imunni sistem, da li će taj podatak nekad biti prikazan ili neće, to je drugo pitanje, ali definitivno ono što mi možemo da uradimo jeste da se pazimo da uopšte ne dođemo u rizik da se zarazimo od virusa. Dobro, vi uzimate sada, recimo, suplemente neke? Da, naravno. Mislim, to je već neka navika. Mm-hmm. Vitamin D, vitamin C, cink i to je to. Mislim, to je sve nekako postalo navika. Više ne razmišljamo o tome, nego ono, jutarnja doza, tabletica na stolu i to je to. Svi smo počeli. Zato vas vidim. Ja vidim i po pacijentima kada dođe nakon pregleda i sad kad krenemo da pričamo o terapiji. Aha. I onda, da li imate nešto od vitamina? O, da, sve. Ranije u početku to niko nije imao, niko nije znao šta treba. Sad su svi, sve znaju i doziranje čak vitamina i kako treba da se uzimaju te tablete. Tako da, sa te strane, eto, to je razlika u odnosu na ono kad je krenulo sve prvi put. Što znači da možemo da uzimamo, naravno, iako nemamo nikakve simptome, nije loše da se... Preventivno uzimanje vitamina je uvek i kad je sam sezonski grip u pitanju, jeste nešto što je korisno. Nikad nije bilo reći o tome da ne treba. Znači, uvek je korisno i treba da se uzima, tako da isto važi i za sad. Mm-hmm. Dobro. Slušala sam i to sam pričala skoro. Doktora Nestorovića, on je otišao dalje od vas. Ne samo vitamin D, vitamin C i cink, nego i beli luk da se jede, i rakijica da se popije, i mislim da je rekao i origano. Mislim da je rekao i origano, ali dobro. To ćemo da ostavimo doktoru Nestoroviću. Nekad ćemo da saznamo to. Da, to kad se ovo prođe pa ćemo da vidimo. Dobro, u svakom slučaju je važno da se ljudi ne plaše. Jeste, nije prijatno, zarazna je bolest, puno ljudi oboli, puno i umre, nažalost, puno podlegne bolesti. Svi mi znamo neko ko je teško obolao ili se bori za život ili je, nažalost, izgubio život zbog ove bolesti, međutim, mnogo njih se i oporavi. Važno je, najvažnije od svega je... Najvažnije od svega je ovako... Prvo, javiti se kad sve to krene. Mnogo sam često čuo od pacijenata, od ljudi koje znam, nisu to samo pacijenti, neki od njih su i prijatelji koji su imali tu nesreću da im se to desi, da nisu verovali da tako nešto može da im se desi dok se to nije desilo. Dok se njima nije desilo. Da, i to su ovako, neću sad u detalja da idem kako jezive priče i kako su to jeziva njihova iskustva sa svim ovim, ali eto, ne dozvolimo da nam ubeđenje da smo mi jače od toga nanese štetu u tom smislu i da dovedemo sami sebe u rizik da se to desi. Jer jednostavno to je jako ozbiljna stvar i ne bi trebalo da se igramo sa tim. Tako je. I još jednom nije zgoreg da ponovimo simptome koji kažu da treba da dođemo kod lekara, koliko oni smešni bili. Znači, to je curenje iz nosa, obično, tako, čak i za to treba doći. Svaki simptom koji ima veze sa upalom gornjih ili donjih disanih puteva, od povišene temperature, dosta čest simptom u COVID-u, gubitak čula, ukusa i mirisa, jako karakterističan za ovaj virus. Curenje iz nosa, bolovi u grlu, kašalj, sve to, mislim, čak kod nekih ljudi smo imali i, mislim, to su ekstremi, ali imali smo peckanje u očima kao prvi simptom. To sam zao kažem, konjuktivit neki. Pa se tek kasnije razvilo nešto drugo, ali prvi korak koji je doveo u sumnju da se radi o virusu i da se javi kod lekara jeste bilo peckanje u očima. Čak sam čula i neki bolovi u leđima. Bolovi u mišićima, slabost, malaksalost. Često se navodi kao da je
upala mišića, kao da je bio neki težak fizički napor pre toga, pa su mišići upalili, bolovi u donjem delu leđa. Mislim, sve su to nespecifični simptome, ali u sklopu jednog opšteg sindroma koji nam govori u prilog da se radi o koronavirusu. Hvala vam puno što ste bili danas sa nama ovde. Ništa. Ja vam želim što manje posla, da izdržite. Svi se nekako nadamo da će ovo da prođe. Onako, ne znam, šaljimo dobru energiju i vama, lekarima i svima koji su oboleli, da što lakše i što brže prođemo preko svega ovoga. Međutim, nekako ne da se korona, ali ne damo se ni mi. Ne damo se ni mi. Hvala vama na pozivu. I eto, još jednom, mi smo zaista na raspolaganju svim našim pacijentima u tom smislu. Mi nismo samo, nas u COVID sistemu doma zdravlja ima preko 500. Mi nismo samo ljudi koji rade u COVID-u, mi smo jedan zaista COVID tim, jer komunikacija postoji na dnevnom nivou između svih službi. Svakog pacijenta pratimo od početka do kraja. Kad je nešto hitno, odmah znamo rezultate, pratimo, dogovaramo se sve, samo eto sa ciljem da bismo pomogli da bismo što je moguće više smanjili težinu kliničke slike kod tih ljudi. Tako da slobodno se javite kad god je bilo koje od simptoma, bilo koja tegoba. Treba da dođu pacijenti kod nas, ne treba da se plaše dolaska u COVID ambulantu. Tu dolaze i pacijenti koji, nažalost, na sreću i nije samo u pitanju COVID, nego vremenom i otkrivamo da nije prisutan virus, ali opet prva sumnja postoji da je u pitanju koronavirus i onda mi tu sumnju otklonimo. Tako da dođite slobodno. Ne slobodno, nego obavezno. Obavezno. Hvala puno što ste bili danas. Ništa, hvala na pozivu. Dr. Milan Nikolić, koordinator COVID ambulanti Niškog doma zdravlja, bio naš gost. Idemo na drugi blok reklama.